Šta vi mislite povodom toga što Bus Plus kontrolori dele čokoladice prilikom svakog otkucavanja karte? Pa ne znam, mislim da je to najproblemno i po meni ponižavajuće. To vas ipak vređa? Naravno. Njihov lep gest što daju čokoladici i ovi što je kucao kartu. A šta mislite da kontrolori Bus Plusa žele time da vam poruči? Da su u Srbiji, nema poruke. To što rade je sasvim okej i prihvatljivo. Treba ljude edukovati, naravno, da plaćaju kartu i svako pozitivno odluka. Mislim, zanimljivo je, šta da ne. Ako mislite tako više prodati karata... A zašto mislite da je onda mnogo građana uvređeno tom njihovom akcijom? Pa ne znam, nisam čula da su uvređeni. Prvi put čujem. Prvi put sam saznala juče o tome, a sad ovo... Otkud znam, ali isto moraju na neki način da ljude pridobiju. Dobar marketing za to stari ljudi. Šta mislite da oni time žele da vam poruče? A da nam poruče? Sada sačka prekinao ništa preko, šta ona će ne poruči. Ništa, tu nema odbora, tu sam bez odbora, tačno. Kakav je vaš stav? Odličan, čokoladice su danas. Sjutre su kazne i eto, to ti je to. 6.000 arke, izvoli. A recite mi, ili vas ta akcija vređa na neki način? Ne. Nimalo. Zato što imam mesečno u džepu i ne ulazim ako ne ulazim. To nigde u svetu nisam čula ni videla da postoji. Kupovina naroda, lepo reci. Jel vas to na neki način vređa ili ne? Pa ne znam šta da mislim na to. Šta misliš da kontrolori Bus Plusa žele time da vam poruče? Ništa pametno. Šta će poručiti? Al vas taj gest na neki način vređa ili ne? Vređa. Čekaj, zar nije vređanje, šta? Šta, otkucam kartu, dobijem čokoladicu, šta? I šta biste im vi poručili? Samo napred, tako treba. Odlično, idem odmah da se vozim autobusom da pojedem čokoladu. Je li to trebalo da bude? Da, a reci mi, pošto su mnogi sugrađeni uvređeni tom akcijom. Što? Ljuni. Misle da ih... Time vređaju, misle da je ta akcija jako pogrešna. Šta ti misliš? Nije pogrešna, odlična je. Vidiš da će se voziti, vješće čokoladu i naviknut će se da koriste kartice. To je odlično. Najružnije što sam ogledala. Što ima da ti deli čokoladice? A što mislite da je ružno? Pa znači svaki dan da deli čokoladice da bi ne kucao. Ako je obavezo da kuca, on mora da kuca bez čokoladice, sa čokoladice. Je li vas to vređa? Pa ne vređa, nego šta ti znači, ajde da ti dam čokoladu da kupiš kod mene duks. Jer važi, evo ja tebi čokoladu, a ti kupi majicu. Tako znači, ja bi trebalo svaki dan delim čokolade da bi neko nešto zaradio. Na koji način mislite da bi Bus Plus trebalo da animira građane da kupuju karte? Ako nije na nivou deljenja čokoladice? Mislim da bi trebalo sniziti cene, jer 3.500 zaposlenog, odnosno većina ljudi je naravno da je zaposlena. Znate, znamo sami koliki je procene zaposlenosti. Da cena karte otprilike bude kao što je cena penzionerima, 1100, 1200, neka bude i 1500 za sve, recimo. Mislim da bi bilo, da bi mnogo više ljudi kupovali karte.